Napao me je jedan sveštenik. I dobro, to je i očekivano. Kada mi rastu pregledi, kada rastu subscriberi, i očekivao sam napade. Doduše, nisam baš očekivao da će to doći od sveštenika i na ovaj način, ali eto. U svakom slučaju, ja njemu sam odlučio da šaljem ljubav, da ne uzvraćam udarac i da ga ne osuđujem. U svakom slučaju, možda će ga ovo malo pesnuti, jer već kad se ti hvataš mene, pa uhvatit ću se ja i tebe. Znači, kad se nekom već hvata moje kragne, moram se ja uhvatiti malo njegove. No, dobro. Prvo da vam pokažem ja gde me to on i kako je on pričao meni i gde me on to osuđivo. Ajde vidimo. Se radi zbog pregleda i zarade. I nema tu ništa drugo. Mi kaže čovek koji snima streamove i koji snima emisije na YouTube-u i koji je duhovnik. Dobro, dakle, vi to isključivo ne radite zbog pregleda. Dobro, bar ja kažem iskreno, ok, radim i zbog monetizacije, radim i zbog pregleda, ja želim od toga da zaradim. Ali ja to kažem. A ti, šta ti radiš? Ti ne želiš navodno da od toga zaradiš, a prstom upiraš u druge koji rade taj isti posao koji radiš i ti. Što se tiče sektaša i što se tiče toga pominjanja sekti, ja sam ovog sveštenika pozvao, pošto već je on jednom mene dotakao u komentaru, kao pozivaš nešto ovog, neću pominjati njegovo ime, pozivaš ovog sveštenika, pozivaš i ove druge, ti ovo, ti ono. Ja kažem, pa pozivam i vas, oče, hoću da i vi gostujete kod mene. Znači, želim da se svi ujedinimo. Znači, vreme je da ta svest malo se podigne. Da više ne upiremo prste jedni u druge. Da kažemo, ti si ovakav, ti si sektaš, on misli zlo, on misli ovo. Dobro, možda i jeste nekih ljudi takvih. Ali ajde da se svi ujedinimo, razumeš? Ajde da svi, da se sa ljubavlju gledamo jedni na druge. Bez da osuđujemo, bez da im želimo nešto možda loše. Jer on je ovde i tekako osudio, a radi tu istu stvar. To je s jedne strane. S druge strane, pomenuo je veliki broj pregleda i tako dalje. Ja, moram da kažem iskreno, odavno sam video taj njegov kanal koji se zove Žive reči. Ja ni jednog trenutka nisam osetio tu neku potrebu da slušam njega, pa ako ćemo baš najiskrenije, delovalo mi je izveštačeno od samog starta. Znači, još pre nego što sam ja imao svoj podcast, znači ja sam slušao oca Arsenija Jovanovića, slušao sam brojne druge sveštenike, slušao sam, kažemo, sad se broje kako se zove, pravoslavna biblioteka ili duhovnik biblioteka, tako nešto. Znači, tu je otac Serafim Sarovski, tu je otac Pajsije, otac Porfirije, sve te njihove priče sam preslušao i naravno slušao sam i pored oca Arsenija, oca Predraga Popovića. Znači, odlični, ajde kažem, odlične emisije, odlične priče, duhovni ljudi, zaista. Kod ovog sveštenika ja to nikad nisam osetio, kažem od samog starta, neću da kažem da mi delovao malo antipatično, ali nije mi privuko pažnju, nikada. I u jednoj emisiji, sad ne znam gde je to beše bilo, zbog Predraga Popovića sam ja tu upao, da vidim, i tu je ovaj otac Ivan je rekao nešto, tad je valjda otac Predrag Popović tek počinjao, i otac Ivan je rekao, ti si sad onaj, tad je bio aktuelan Baka Prase i Čoda, i ti si sad Čoda, a ja sam Baka Prase, nešto u smislu kao on je tu na YouTube-u, ovo ono, znaš, a ovaj je Čoda, otac Predrag Popović. I to mi je onako zadelalo, brate, ma ti nisi ni do, ali ajde sad, neću da preterujem, ali ono, kažem, po duhovnosti, otac Predrag i ti, to ne može da se poredi uopšte, a kamoli da se priča o tome, ali nebitno, ajde, kao šaljivo pomenuta ta priča. Gde sam ja zapravo uočio u samom startu da postoji velika zavist, ne samo od oca Predraga Popovića, nego od bilo koga koji
čoveka, bilo koga ko se bavi eto ovim ovom duhovnom tematikom i koji zadire u te neke duhovne teme. To što ja zaista imam brojne goste i ne slažem se sa svima u svemu, na kraju krajeva zaista su mišljenja ponekad u totalnoj suprotnosti i ne mogu sa svima da se slaže, sa svakim gostom koji dođe na moj kanal, ali ipak se trudim. Neke goste sam i odbio, znači sa nekima nisam hteo da, da sarađujem. Sa nekima ima i onih sa kojima sam snimio intervju pa sam ga uklonio. Znači, ali ipak ima tu ljudi koji, iz kojih pokušavam da izvučem ono dubinsko, dubinsko što bi bilo korisno i društvu i meni i svima. Znači ono, to čovekoljubivost tu, ljubav prema svima. Dakle, da se suzbije taj strah, iako imam ja negativne naslove, ja to priznajem, znači ja imam negativne naslove, imam ono, kriza, katastrofa, biće ovo, biće ono, ali u samom videu ja dajem drugačiji kontent koji se totalno razlikuje od naslova. Znači, uvek nastojim ka tome da ljudi, da ljude orijentišemo tako da se oni od svog straha izoluju. Da zapravo uoče strah i da shvate šta sami sebi rade sa svojim strahovima. I takav negativan naslov ne može da privuče onog čoveka koji je već limitirao svoj strah, koji je duhovno uzrastao. Znači, poenta jeste da dođeš do ljudi koji se još uvek plaše. Ili imaju to negde u maloj toj dozi. Ili na kraju kraja od onih koji vole psihologiju kao ja, koji vole duhovnost i koji žele da zađu dublje u tu materiju. Pa, bilo negativno, bilo pozitivan naslov, njih će svakako zanimati, jer znaju da se na mom kanalu vrte te teme, ajde kažemo, duhovne, ezoterične, religijske i tako dalje. Ja nikada prstom neću uperiti ni u koju drugu religiju, ja jesam kršten svojevoljno, sam kršten, to je bilo negde moja 21. godina, krstio sam se svojevoljno i tad, to je tema za neki drugi video, ok? To je kako sam ja odlučio, zašto sam odlučio se krstim i zašto sam ušao u pravoslavlje. I onda pominje ovaj otac šta on ide, pominje liturgiju, pominje ono. Pa pominjem ono što je istina. Znači, pominjem ono kako se ja osjećam. I neću ja sad da lažem bilo šta. Ako nešto i ne valja, a u crkvi je i dešava se u crkvi, ja ću to da kažem. A to nije hrišćanski, šta? To nije pravoslavno. Pa izvini. Vi koji nosite mantiju, vi koji ste u službi, ja vas razumem. I znam da je tu mnogo dobrih, čovekoljubivih, pravih duhovnika, dobrih ljudi, puni ljubavi prema čovečanstvu, prema okruženju svom i tako dalje, prema svom duhovnom stadu. Ali tu ima i puno onih koji su i dalje u strahu i koji izvrću istinu i koji, znam da i vi ne možete baš da pričate potpunu istinu i kad se ne slažete sa vašim nadređenima, sa vladikama, sa možda sa njegovim preosveštenstvom. I ako to ne mislite, vi ćete prećutati, neću o tome pričati, ali ja vam ne zameram, ne zameram vam. I ja mislim da pravoslavlje jeste tu i treba da bude tu. I da je pravoslavlje jedna od najboljih religija sa pogledom na svet, sa pogledom kako doživljava Boga i kako propagira poštovanje Boga. Sad, baš da li sam upotrebio pravu reč, poštovanje ili odnos prema Bogu i tako dalje. U svakom slučaju, eto, to je to što sam imao da kažem. Ne želim ništa loše ovom svešteniku, neka je živ i zdrav i neka malo se drzne od tog svog osuđivanja i neka više gleda kako da širi ljubav, ne samo prema svojim istomišljenicima, jer nisi tu ti najbolji kad prema svojim istomišljenicima i onoj ko je kao ti, pa ti njega voliš. Nego kad
prema onima koji su različiti, prema njima probudi ljubav u svojoj duši, prema njima budi dobar, pokušaj da im pomogneš, da im daš svoju lekciju. Na taj način će da se promeni mnogo tvoj mindset i možda malo trebaš da izađeš, ne kažem da je dogma loša, već da malo izađeš iz te dogme koja može da bude loša, u smislu da te tera da radiš eto te takve neke stvari. Znači, sada je vreme kad trebaš da budeš pun ljubavi. Pun ljubavi prema svima. I na kraju krajeva trebaš i da vaspitaš nekog. Ali to nećeš da uradiš tako što nećeš da imaš, što ćeš da prećutkoš neke stvari. Znači, moraš, brate, da bude ovako, knjiga otvorena skroz. A ti zarađuješ, a ja ne zarađujem. Pa nemoj baš tako. Mislim, možemo da produbimo ovo i da pričamo o ovome još naredna 3 dana. U svakom slučaju, poziv i dalje stoji, ovom svešteniku može da gostuje kod mene. I da, eto, u ljubavi probamo da podelimo, eto, mišljenja i da ostanemo, eto, u ljubavi, u miru i u prijateljstvu i u zajednici, svi. A ne da jedni i drugi, ti ovo, ti ono, ti si ovo, ti si onak. Ajde da nekako pređemo preko tih razlika i da krenemo da gradimo jedno novo društvo koje će biti puno ljubavi. A neće biti new age, satanizam, satanizam, satanizam. Pa sve dok je takvi koji, satanizam, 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 to će i dalje da se ovako ostane. Znaš, podela 300. Pa okej, okay, ima negde stvarno i zlih ljudi, ima i negde ljudi koji zloupotrebljavaju svoje, ajde da kažemo, koji zloupotrebljavaju religiju, koji zloupotrebljavaju svoje neke duhovne veštine, da li to bila meditacija, da li to bila, ne znam ja šta, nebitno. Znači, imaš takvih ljudi. Ali šta sad, da ga mrzim? Pa neću da ga mrzim, brate. Iz pravca ljubavi ću da krenem da razmišljam ka tom čoveku. A ne da ga sad ja njega, ajde, I zavist, koliko imate zavisti zapravo jedni prema drugima? U redu je, ljudska smo bića, pala smo bića, ali ajde makar da se malo više otvorimo i da malo više popričamo o tome. Ja kažem, ja sam isto čovek, bre, od krvi i mesa, i kod mene se javi ta neka zavist. Kako ovo ima malo više pregleda od mene, a možda sam ja malo bolji? Da nije baš to ono što je izaziva ovakvu reakciju kod oca. Možda nije. Možda nije. Ali ja kažem, ja sam takav nikakav mali, grozan. Ali bar kažem. I kad ga kažeš, pola ti se prašta. Već tad se drugačije, ja mislim da već odmah tad Bog drugačije posmatra na sve to. I tako, to je neko moje mišljenje. Možda nisam u pravu uopšte, ali eto, imao sam poriv da kad neko već mene hoće malo da ovako vuče za kragnicu, da malo i ja povučem, da ne bude baš da ostanem nedorečiv. Sve najbolje želim svima i pratiocima kanala Žive reči i pratiocima kanala Profa Podcast i pratiocima kanala i Balkan Info i svih ostalih, Slavija Info, Srbin Info i tako dalje. Znači, ima nas svih i svakakvih, ima svakakvih gostiju, ali ja iz pravca ljubavi uvek gledam da pronađem ono najbolje, ono dobro u čoveku. I mislim da imaju u ovom ocu Ivanu i takako dobrote i ljubavi, samo treba malo više da je podstakne. Tako, sve najbolje i vidimo se u nekom od narednih videa. Ne zaboravite da udarite subscribe na kanale Profa Podcast, Profa Podcast 2 i Cenzure bez Profa, jer kako su mi gasili kanale, ja sam otvarao nove. Eto i tad kad je bila ova histerija. A što tad nisu gasili, eto recimo, vaš kanal? Što niste otvoreno pričali protiv nošenja brnjica? Što niste otvoreno pričali protiv tih nekih mera? Zabrane kretanja, pa zabrane okupljanja? Zašto?
A neko je pričao i nekom su gasili kanal. I zato ja imam sad 3 podcasta. A jedan je već premašio broj subscribera koji ima otac Ivan na ovom kanalu Žive reči. Pa, nešto tu ima. Šta ima, ne znam. A možda i nema ništa. Jer ja sam isto čovek od krvi mesa i eto, jedan malo luckasti zaluđenik. Eto, ja sam niko i ništa. I to je to. U svakom slučaju, hvala vam puno na pažnji. Udarite like i subscribe na kanale Profa Podcast, Profa Podcast 2 i Cenzure bez Profa. Jer kad na jednom kanalu me rebnu, ja kačim na drugom i tako to ide. Takođe imam i ove grupe. Na Viberu se zove grupa Cenzure bez. Ostavit ću svakog dole. Tako da možete me zapratiti i na Viberu i na Telegramu, jer i tu isto kačim te neke stvari koje se ne smeju kačiti, koje su cenzurisane ili šta već. Tako da eto. Hvala vam puno još jednom. Živi, zdravi bili. Vidimo se u nekom od narednih videa. Pozdrav!